radnica nikad tražila da je bilo ko skače za mene, su preko noći tako krenula leđa, više ni čao. Jednu rečenicu, kažem, znaju one ko su, neko treba ja da nabraju. Znači, još je... Ovaj, ne znaju, ne znaju. Zato je starija maloletnica. Zna ovaj, da ja apsolutno nemam ništa protiv nje, čak što više ona mi prija više nego pola ljudi u ovoj kući. Verovali vi meni ili ne. Jer je ona, za razliku od tih ljudi, iskreno, ona meni kaže, ti si ljubavnica mog muža, nam gule to gotim se iz dola, razumeš, bukvalno tako. Primer, a ti ova njoj kažeš, ma... Ja to poštujem, a ne poštujem one koji su predstavljaju da su mi prijatelji, a onda... Ja